vam je sad ko preko baluhana najdete. Nemoj zezat. Evo ne valja onda ako je to tako. Ovo je dobro, ovo je sad ga testiraš po nam, po ravnici da vidimo kakvi su po rupama. Brate, sve dok Mercedes može proći, možeš i ti. Ma ne, on je više odignut. Više on ne dodiruje dole nikako. Jes kad. Viš. Moraš morat ovaj, Box. Da ga digniš odmah. A, morat ću. Ok. Znaš šta ćeš? Znaš kak' ćeš biti? Nazad! Stisni ga! Još! E sad se zaleti! Stisni! Tu! Biće štrafa! Znaš šta on mu pušta gas u brdu, ne smije mu pustati gas. Edo. Pusti mu gas, ba on njega nešto... Treba da mu... Jesi vidio kako ga on je, pusti mu gas pa mu zadao. Edo, ne moram puštat gas.
Hazard! Zalec opet! Nek proba one za ledce. Yalla! Prejak gas! Vida mi reče vam da ide. Prejak gas! Previše si gasa dao. Polako se sad spusti. Pusti kočnicu pomalo. Dobar meč kao hoće se. Hoće maš. Samo je tako na... Neće oko. Op, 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 op. A-a. Nema više kuliranja. Ko je ovo kopo? Ko je ovo kopo? Ovo je ovaj momak što si ga provocirao s limuzinom. Edo. Edo, ima downhill assist unazad. Jo. Moraš veći zalet uzit. Slabo se zaletio. Idi gore iza džipa skroz. I nemoj ga puštat. To ti pričam! Čisto sumnjam da će se on pokriti. Koba? Čisto sumnjam. Već pokidat će, sad će on uključit sve tam što ima. I što ima i što nema. I proučiti dobu. Ma imaš šans. Ko? Samo ako bude dovoljno hrabar da mu daje gaz do kraja. Jes, tu ovdje na ovom, yes, na ovom skokiću. Šta su ova auta dobra? Upije dek. Ajde vidimo. Ideš, Đurđa! Mora koći karan. Ođan još je donas. Uuuu! Uuuu!
Dobar. Zadaća ovuda. Edo, ide, ti opa, svaka čast! Dobar izgled, pa iskopo si. Ne može, morate se skloniti. Opa. Pod ručnom, ej! Snimaj dole, skroz, skroz iđi vamo! Pa evo stišao sam, pa nema ovdje... Ide, ide, ide!